ударна рупа. Su njihovi vagoni za rad, tresi, evo jest. Ovo je poseban deo, ljudi se stalno žale na ovaj deo. Gledajte šta je. Šesti kolosek ovdje. Deki, ovo je možda. Gledajte ovo tu. Ko ovo zna da raspravi, da bi je nagradu. Gledajte šta je. Opšti haos. Bila je to priča.